Ne moraš šuva profesija ima, vej. Što sakaš možda kajš, ne te svake toliko ozbiljno lujo. Neš, prejaka profesija je, bukvalno. I ja zloupotrebam ponekaj. Naprimer, mi se dešava često pred zgrada, kje slezam baka i na random komšija. To je što kje ga odberam za denta, random komšija. Samo kje mu rečem, komši, se svrti, au pičku, mat. Što, ave uživaj, zadnja uloga, veš, ne se zamaraj. Labavo, vebra, i Jakova. Ili možem, na primer, na ženami, od nikdy nikada, da se svrtam i rečem, dušo, kaži zlato, au pičku, ma. Možem, ja sak sum ovde taja doma. Možem. Doma. Možem da i rečem zlato. Dušiće, molim te, ja s pločkine da gi izribam, plis.